Sad ćemo igramo jednu igru, par ne par se zove. I postoje će malo da pevušite uz jednu zadatu temu. Isto imamo igru koja se zove Mucava pesma. Jel tu imaš zadatke? Da. A sada ovako. Pošto su nam tu Rade i Darko, ko izgubi mora da otkrije jedan detalj iz svog života. Ja moram da ustajem da bacam. Ne, ona baca. Ja ću, ne moraš. Par ili ne par? Uvek par. Samo par. Samo par. Pa nismo ne. Ne par, znači Rado... Imaš sreće u ljubavi, to je bitno. Eto moje sreće. Jedan nepoznat detalj iz tvojeg života. Šta ljudi ne znaju o tebi? Aj bre, pa imam naravno dosta toga, nego gledam šta je interesantno sad za emisiju. Pa neki samo detalj, možda je u Darku ima isto neki detalj. Pa svi imamo, ne samo detalje, imamo svašta toga. Pa da, nešto što ne zna publika o vama. Tipa da voliš da se namažeš kremom noću, skineš se go i ideš po plovi. Ja znam što publika sigurno ne zna. Neku takvu pikanteriju iz života. Ne zamišljaš da si puša kao... Imaš tako nešto slično. Ne, nešto normalnije. Šta publika ne zna o meni? Ti volim da pogačice pravim odvoriti. Pa evo, ne znam da li znaju da baš dobro znam, ali baš dobro znam da okopam kukuruz. Dobro zvuči. Znam šta je ono. Pa ne, bio sam kod tebe u selu. Kako je sad tamo kuće? Nisam dugo bio. Nikad bolje. Nikad bolje. I u stvari isto kao kad su mi svi su pijani konstantno. Super je, majke mi. To je, tamo je ozbiljna ekipa. O, jako. Ozbiljna ekipa. Izuzetno ozbiljna ekipa. Baš u subotu je sad gulašijada u selu. Moj tata organizuje. Imamo i pekare. Ozbiljno. On kupuje pekare. Ne znam gde. Šta je za vikend? Gulašijada. Gulašijada. Svaki put nešto moj tata sprema i... Bravo. Jako je dobro. Vidi, tamo sam se proveo nikad bolje. Vozio sam Radu traktorom kroz selo. To se pamti, ima tome dosta godina. I jedno smo se vratili kući sa Beograd. Jedva. Ali nema se, to je iza nas. Darko, neki nepoznat detalj iz tvojeg života. Što publika ne zna? Da. Pa ja sigurno znam da nisu vi svjesni da ne znaju kako će se provesti na koncertu. Dobra, jesi kako lepo reklamiramo. E, koliko ćemo podeliti karata? Koliko ćemo podeliti karata? Da. Pa jedno pet karata, sigurno. Pet? Da, ovdje sad u emisiji. Dobro, čekaj, možemo zgovarati da bar bude šest, da idu paravi. Šta će pet? Dva puta, dva plus jedan. Nek bude deset karata, evo, nije problem. Znači, pet parova po dvoje. Tako je, pa. Okej, čuli ste, znači, na naš Instagram profil, molim vas hitno, uz dobro obrazloženje, zašto baš vi, pet parova, 29. oktobra ili 30. Čemo za 29. Darko ili za 30. Oba. I 29. i 30. Dobro, znači, 10 karata za 29. 10 karata za 30. 5 puta 2 karte za prvi solistički koncert Darka Lazića u SAD centru.